Dobro jutro. Peku me oči. Snimam vam vlog. Prvo vam pokazujem moj bedni doručak, jogurt i dvopek. Onda sam došla ovako polomrtvo u najbuđaviju autoškolu. Evo mene kako vozim, jako bilo uzbudljivo. Onda sam došla na čas iz matematike i vežbala i dobila sam 5. Evo ga, fit. Ubrzo sam završila s matematikom i želim da se ubijem. Idemo u školu. Naravno, škola, dve tačke, oblenju kafić. Kupili smo poklone Jovani. Wow. Natalija šofer. Wow. Zaboravila sam da tražim vodu. Trenutno sam on my period. Sve me boli. I bar sam lepa. I evo sam ovdje u školi moji drugari. I onda sam otišla u solarium iako nije zdravo, mrš. Gledajte ovu kolekciju self care. This bitch still doesn't care. Ovo je jako bad. I uzela sam da učim fiziku. Ako ste pogledali video dok komentarišite ovo.